Mi ćemo pričati o svemu. Pričat ćemo i o sportu, ali ćemo krenuti od toga da predsjednik Vučić danas u Tirani na samitu Evropska unija Zapadni Balkan će govoriti u Albaniju, kako kaže, ide da bi se borio za interese srpskog naroda. Teško je, tako on tvrdi, da razume taj jezik dve strane, a da pritom mi ništa nismo uradili, da gledamo kako živu glavu našem narodu da sačuvamo. Nije siguran da će od odlaska u Tiranu biti koristi, ali kaže da ne ode, bilo bi velike štete. E sad je pitanje šta čeka Srbiju danas na samitu. Time počinjemo i ostale vesti ćemo komentarisati. Moji gosti su Veljko Odalović, predsjednik Komisije za nestala lica, i Milan Antonijević, on je pravnik. Dobro jutro, dobrodošli. Dobrodošli iz Katara. Eto, jeste, da. Dobro jutro. Dobrodošli, vredni, vredni. Da, neću da krenemo od Katara, iako je to meni nekako najviše u fokusu priča. Ajde da krenemo od ovoga što sam i rekla, Vučić, da krenemo od tog četvrtka. Jer mnogo polemišemo o tome da li će se ići negde ili se neće ići negde, ko šta kaže, valjda to tako treba u politici. I jel mislite da je ovo bila sve Vučićeva taktika od četvrtka do juče u 1-2 kad smo saznali da zapravo ide? Pa ne mislim. Prvo mislim da je ona jedna emotivna reakcija. Čak, ajde kažem, možda bi bila primerena. Jer to je samo jedna od puno stvari koje su u posljednje vreme dešavale, raznih provokacija koje je Priština činila da prosto s jedne strane da i nas otera sa tog stola, s druge strane da izazove neke reakcije da bi one njihove reakcije pokrili i da daju onima koji u ovom trenutku kad god pomenete pozivaju obe strane i tako dalje. Mislim da je i ova druga odluka je racionalna. Znači, ali... Odlazak u Tiranu. Pa, znate šta, to je mesto gde treba biti. Zašto? Pa, evo, ja posmatram to iz ovog ugla. 27 zemalja silazi na ovaj naš Balkan. Dolaze, odatle će se neke poruke poslati, one će se u dobroj meri, znam da će biti tema Ukrajina, Rusija, i to je nešto što će u svakom slučaju da prevlada, jer to je pokušaj njihovog stvaranja jednog tog jedinstvenog bloka i sve poruke koje idu u tom pravcu su očekivane. Ali je i ono što je veoma važno, znate, kad odete negde i organizujete neki događaj, tamo gde idete, taj je u fokusu nekih poruka koje odatle dolaze. Znači, nije to samo tehnički servis, dođite u Tiranu, održite sastanak i vratite se, nego morate poslati poruke kad je u pitanju Zapadni Balkan i njegova neka budućnost. I ono što je također važno, Kosovo i Metohija je nezaobilazna tema tamo. Koliko god da ga nema negde u agendi, ali i kroz poruke koje budu poslate oko puta ka evropskim integracijama, Kosovo će se prepoznati. Kosovo je za nas uvek tema. Naravno, i to je mesto gde je dobro ove stavove koje mi imamo vrlo jasno i javno reći. Pazite, tamo idu i zemlje koje nisu priznale Kosovo. Primjera radi. I sada treba da se otvori bilo kakva polemika na tu temu, a bez nas. Mislim, prosto nisu oni to uradili samo zbog nas, imaju oni svoje razloge. Dobro, postoji agenda, ali ako neko otvori temu, mislite, dobro je da mi budemo tamo, odnosno naš predstavnik koji će na tu temu odgovoriti. Ne samo odgovoriti, nego da i naše stavove prenese. Znači, prosto ne treba da neko prepričava, da nas interpretira, ne treba da čita neko po novinama ili da, još što je najgore, oni koji zlurado doživljavaju sve to i nas doživljavaju kao nekog, kao faktor koji nije faktor stabilnosti i ne neke, ajde da kažem, evropskog jedinstva u nekoj spoljnoj politici prvenstveno, ne treba da čitaju i da prenose poruke koje će i onako tumačiti kako oni hoće. Ne, ajmo mi da kažemo šta mi mislimo, koji su naši stavovi, zašto se za nešto zalažemo, zašto osuđujemo ono što se dešava u Prištini, zašto reagujemo, neko emotivno, neko ovako,
da se ukaže na opasnost svih tih stvari i gde one vode. Kada se u stvari vratimo na taj emotivni deo, onda ćemo vidjeti da je to nekako inicirano u stvari postavljanjem, odnosno imenovanjem Nenada Rašića za kosovskog ministra. Kako je i juče rekao predsjednik, reagovao je emotivno u tom trenutku. Je li dozvoljeno u politici imati emocije? Naravno da jeste, naročito u nekim prelomnim trenucima. Srbija, čini mi se, u posljednjih 30 godina jeste u prelomnim trenucima. I mislim da svakog dana je vredelo reagovati emotivno, sada sa ovakvim porukama ili nekim tokom 90-ih, mislim da su poruke mogle da budu potpuno drugačije. A kakve poruke je poslao predsjednik sada? Dakle, emotivno je reagovao i poslao kakvu poruku? Na kraju odlazak je jedna racionalna odluka i nešto zaista što se mora pozdraviti i svi oni koji se ne slažu sa pojedinim pravcima politike ovde mislim da moraju da kažu da je dobro da Srbija bude za stolom, gde se razgovara o Zapadnom Balkanu, gde je zaista, kao što ste vi rekli, potpuno se slažem sa time, imate 27 zemalja koje će otvarati sva pitanja koje su nama značajna. Kada pogledate tu deklaraciju koja će se usvojiti na kraju samita, ona sadrži dosta elemenata koji su značajni za Srbiju i u pogledu energetike i u pogledu podrške malim srednjim preduzećima, zaista neke podrška Evropske unije koja se meri novčano. I novčano. Dakle, je li ovde racio tih 165 miliona evra koje mi dobijamo za energetiku? Pričamo i o 500 miliona koje dolaze za Zapadni Balkan, koje se odnose na male i srednje preduzeća. Znači, tu je 12 gusto kucanih strana deklaracije gde su jasne s jedne strane i obaveze Zapadnog Balkana koje se tiču i vrednosti, koje se tiču ova ocena o spoljnoj bezbednosnoj politici, znači sankcijama, je prilično blaga u odnosu na neke druge poruke, tako da mislim da neće ni prevladati, jer je zima suviše blizu da bismo se bavili samo time da li je Srbija uvela sankcije ili nije, već su tu mnogo veća pitanja pred regionom. A opet, ne znam da li je to bilo u vestima od jutros, ali imate takođe i od jutros nekih, čini mi se, oko 4.30 u Leposaviću, imali ste najavu da će CIK, Centralna izborna komisija Kosova, tamo doneti materijale i da će se nešto dešavati. Znači, ljudi su na nogama od 4 jutros. Da li je to takođe pokušaj da se nekako ponovo sklonimo sa stola, da odlučimo da Srbija ne bude tamo, ne znam, ali kažem, to su sve neke stvari sa kojima ljudi na severu Kosova žive i to su njihovi dnevni problemi sa kojima se uočavaju i to odsustvo bezbednosti je razlog zbog koga treba biti za svakim stolom gde se pregovara, gde se razgovara. Jel se slažete sa tim da nema opomene za dve strane? Jeste slažete da postoje momenti kada stvarno ne treba taj diplomatski, te floskule da se koriste? Da, i kada pogledate poslednju posetu Briselu, tamo je bila prilično jaka retorika, više uperena prema Kosovu. Oni sada zbog te diplomatije moraju da daju neku manju... Što moraju? Pa to vam je diplomatija. Znači, vi kada čitate izveštaj Evropske komisije, on je diplomatski. Kada nam kažu jednu rečenicu... Ali kada mi nismo valjali, nije bilo diplomatije. Jeste, verujte mi. Isto, da, imate tu neku potku koja je diplomatska, gde napravite neki balans, a onda uputite jasnije kritike jednoj ili drugoj strani. Mislim da je dobro što u poslednjim godinama nekako je mnogo konstruktivnija pozicija Srbije sprem Kosova i da oni moguće na ovakav način, kroz neke druge provokacije, pokušavaju da politiku vrate na onu politiku 90-ih. Dobro, a da li možda oni njima kažu, recimo, predstavnicima Prištine, iza zatvorenih vrata... Ne daju im dozvolu ni za što od ovoga što rade. Ako na to mislite, ne, nemaju dozvolu, zaista, ni iz Vašingtona, ni iz Brisela, naročito ne iz svih zemalja Evropske unije. Kao što ste rekli, tamo imate zemlje koje nisu priznale Kosovo. Ali šta, bilo bi besmisleno da ruše svoj projekat? Jel se uvek vratimo na to? Ne, ne pričamo. Mislim, ako govorite o Kosovu kao projektu, onda smo na pogrešnom mestu. Ali ako govorimo o dijalogu... Zašto? Zato što neki predstavnici naše vlasti, pa i sam predsednik kaže da je to njihovo čedo koje oni ljuljaju i dakle da to jeste njihov projekat. Zašto za vas nije? Mislim, moramo biti ovde zaista objektivni. Razgovarajte sa ljudima na severu. Zaista, oni
nekako prihvataju realnost u kojoj žive. Znači, a to je i sama rezolucija 1244, ali i sve ono što je pregovorano kasnije u Briselu. I mislim da je zbog toga dobro da se zauzme, kao i sada što ima Srbija, taj čvrst stav vezan za zajednicu srpskih opština, znači očuvanje mogućnosti s jedne strane i bezbednosti, ali i svih drugih vrednosti koje bi trebalo da se sačuvaju na Kosovu, koje su vezane za kulturu, za obrazovanje i sve one suštinske stvari za srpsku zajednicu koje moraju biti nekako sačuvane kroz zajednicu srpskih opština. I to je i u samom dokumentu koji se usvaja na kraju samita imate obaveze također koje se tiču potpune implementacije briselskih sporazuma. Znači sve je to nekako u onome o čemu će se pričati u Tirani na dobar način se nekako vraćamo, tako da ne bih to samo monetarizovao i vraćao na te milione o kojima govorite. Oni će značiti budžetima svih zemalja u regionu, naravno i sada pred zimu i podrška i kao što sam rekao i malim i srednim preduzećima i porodicama koje su ugrožene tokom zime, znači to je sve paket koji EU u ovom trenutku stavlja na sto u Tirani. A u stvari šta se tu radi? Radi se kada slušamo Vučića, on kaže ajmo prvo da rešimo ovo sve što je nama važno, što ste u krajnjoj liniji potpisali, a to je zajednica srpskih opština, pa da pričamo o tim belosvetskim pitanjima onda. I to čujemo od predsjednika za ovih 10 godina od kako je potpisan briselski sporazum, ko zna koji put. Je li to u fotofinišu formiranje zajednice srpskih opština ili pričamo o nekom nemačko-francuskom planu? U kojoj smo fazi sad? Kako vama deluje? Određeni centri pokušavaju da to pomešaju. Da na određeni način briselski sporazum usisaju ovaj plan i da otprilike ta konačna implementacija briselskog sporazuma bude jedna faza, da nova faza koja bi trebala da bude, ajde da kažem, neko rešenje, bude u stvari francusko-nemački plan. Ono što je, ajde, važno reći, briselski sporazum nije samo pitanje Srbije, odnosno Beograda i Prištine. On je pitanje i evropskih centara koji su stali kao garant toga. Njihova implementacija je nešto što vodi ka nekim novim sporazumima, nekim novim pitanjima koja apsolutno postoji. Jer, pazite, to je prvi briselski sporazum. Znači, tako si zvao. U njemu su tada identifikovana pitanja koja su u tom trenutku prepoznata kao problemi koji su opterećivali i srpsku i albansku zajednicu i ljude koji su živjeli sa jedne i sa druge strane administrativne linije. Znači, tamo su taksativno pobrojane pitanja. Zajednica srpskih opština je vodilja tog sporazuma. Kada pričamo o severu, ljudi su prihvatili uz podršku tada Republike Srbije koja je taj sporazum i parafirala, pisao Ivica Dačić, ali je u punoj konsultaciji bio i sa predsjednikom Vučićem. To je bila, mislim, puna jedna... On je bio tad prvi potpredsjednik. Pa prvi potpredsjednik, ja sam eto sticajem okolnosti bio deo tog tima po nekim pitanjima. Znači, šta smo mi tada prihvatili? Da ono što se do tada dešavalo, bojkot na severu izbora lokalnih, da organizujemo, da podržimo Srbe i da učestvujemo u toj... Pa se osjećate sada razočarano, što ništa od toga nije imao, jer se osjećate prevarenim. Svi se osjećamo prevarenim i zato su Srbi napustili institucije. Jer smo mi Srbe uveli u institucije. Pazite, oni su ušli u lokalnu samoupravu, izabrali 4 gradonačelnika, mi smo promenili zakon organizaciji sudova i tužilaštva, ako se dobro sećam, da bi ukinuli organizacijone jedinice koje su bile, da bi ispoštovali ono što smo se dogovorili, da sudije i tužioci postanu deo pravosudnog sistema. Znači, nije laka ta odluka. Srbi su izišli na njihove parlamentarne izbore, da ih nazovem parlamentarne. Ušli su u institucije, policija, koja nije bila naša, to pokušava Kurti da to malo karikira, to su bili ljudi koji su ostali da žive na tom prostoru. Znači, nije došlo 700 ljudi nekih novih, nego su ostali ljudi koji su bili i u administraciji, koji su radili, koji se osjećali sasvim bezbedno i sigurno, jer su znali da ništa nisu uradili, jer da su nešto radili, ne bi oni prošli trijaže kosovskih institucija da mogu da nastave da rade u policiji. Znači, to su ljudi koji su jednostavno pristali
da obuku kosovsku uniformu, da sprovode kosovske zakone. Pazite, to su mnogo teške odluke bile za te ljude. Jeste, ali ti ljudi su sad rekli dosta je bilo. Pa zato što se ne poštuje, jer pazite, prvih šest tačaka govore o zajednici srpskih opština i sve ovo što je dole urađeno je urađeno da bi mogla zajednici srpskih opština kada se formira da ovo bude deo. Ne da mi imamo policiju... A krenuli smo šta od pozadi, jel? Pa krenuo se od pozadi, nažalost. I sada Kurti izaziva incidente jer neće da učestvuje u punoj implementaciji, jer on zna da u Briselskom sporazumu piše da se određena kolektivna prava daju kroz zajedno srpskih opština u određenim oblastima Srbima u 10 opština. Mi zaboravljamo da su još, da je još 6 opština sa one strane Ibra. Zaboravljamo da tamo živi i možda više Srba nego na severu. Pošto evo recimo, na koga mislite da zaboravlja? Pazite, evo, krenemo od međunarodne zajednice, koja nijednog trenutka nije se potrudila da onih 6 opština koje... Pazite, znate kako je formirano zajednica srpske opštine? Odakle 10 opština? Iz Ahtisarijevog plana. Koji je prepisan i unet u ustav samoproglašene države. Tog plana protiv kojih isti ovaj Kurti organizovao demonstracije kada su mu dva demonstranta poginula, da se onda podsjetim, znači koji je bio protiv tog plana, danas je on neko ko se poziva i na taj ustav, na kraju krajeva tamo je ostao, čini mi se, član ustavu njihovom, član 141, ako dobro pamtim, nije bitno, tu je negde blizu, ako nije 141, u kojem kaže, u slučaju da postoji bilo kakva kolizija ovog ustava koji mi donosimo danas sa Ahtisarijevim planom, primenjuje se Ahtisarijev plan. Znači, prosto, mi imamo nešto, pazite, za nas je on bio neprihvatljiv zbog neke druge stvari u njemu, ali kada pogledate kakva su prava upisana i kakve su obaveze bile prema srpskoj zajednici, ne na severu samo, nego na čitavom prostoru, da ne pričamo o zaštićenim zonima, o crkvama, o manastirima, o pravima, o čemu... Imovinskim i svemu drugom. Naravno, mislim, prosto, i to se sve ignoriše, sada pokušavaju da prebace sav fokus na sever i to Kurti koristi da šalje specijalne jedinice, da izaziva incidente, da skida zastave. Nama sve ovo što smo videli. Ali mi zaboravimo, izvinite samo, da su juče Albanci u Gračanicu na groblje uterali stoku. Na srpsko pravoslavno groblje su uterali stoku. Čekajte, izvinite, ko o tome treba da brine? Pa ko? Pa onaj ko nosi odgovornost, jer oni tvrde da su oni uspostavili i demokratske institucije, da su uspostavili bezbednost, da su uspostavili sve. I to važi za sve, sem za Srbe. Znači... Pa znam, ali da, to važi sve sem za Srbe, to isto često čujemo. Dakle, mi se osjećamo, zato sam vas malo prepitala, se osjećate prevarenim. Mi se često osjećamo prevarenim, a onda... Izvinite, da vam pomognem, ja se osjećam prevarenim. Pa znate zašto? Zato što sam ja sa Aleksandrom Vulinom, generalom Mitrovićem, bio u Leposaviću. Kada je 700 ljudi u sali, pozvali smo da im kažemo da u skladu sa potpisanim Briselskim sporazumom treba da uđu u policijske, kosovske policijske službe, da ih pozovemo da uđu, objašnjavajući im da će oni biti najveći garant bezbednosti Srba u sredinama gde će nastaviti da rade svoj posao. I to je ono što je najteža stvar bila. Bilo je pitanje po kom zakonu, pa ne možete vi da obučete kosovsku uniformu kosovske policije, a da radite po srpskom, ili da nosite uniformu srpske policije, a da radite po kosovskim zakonima. To je bolna tačka. E, to je ta prevara. Ti ljudi danas na sreću i objašnjavaju, kaže, mi smo verovali da ćemo mi biti i da će 4 gradonačelnika opština odrediti, onako ko piše u Briselskom sporazumu, odrediti tog regionalnog komandanta. Pazite, tamo piše dva regionalna. Jedan regionalni komandant za Južnu Mitrovicu i jedan regionalni komandant za sever. Za ovoga za sever, 4 gradonačelnika predlažu. Ne predlaže ga Kurti. Mislim, eto, to je ta jedna od prevara. A na kraju će ispasti da sve predlaže Kurti. Pa on pokušava... Na kraju će i to da se sluši. I ono malo što je bilo ovih 10 godina. Jasno je da oko ministarstava da on potpuno krši ustav i verujem da će se i to nekako vratiti. A što taj deo Srba pristaje na tu igru?
Nije to igra. Mislim, ja kao što sam rekao, jutros vi živite u stvarno uslovima koji su daleko od sigurnih i bezbednih. I u toj situaciji potpuno je razumljivo da na svaki način pokušavate očuvati bezbednost, pa i tim delom sprovođenja Briselskog sporazuma koji govori da će srpski policajci obući kosovske uniforme, da će štititi bezbednost ne samo srpske zajednice, nego svih koji prolaze. Moje pitanje je više, zašto je Nenad Rašić recimo ovo uradio? To je lična odluka njegova. Zašto? Mislim, šta mislite? Ja zaista ne znam. Znači, tako da sada ako gledate... U čijem je interesu njegova odluka? Pa osim ličnog nisam siguran da je u interesu zajednice. Da je u interesu srpskog naroda koji živi tamo. Da. Ali to je sad treba zaista vidjeti. Mislim, nadam se da će se to vratiti na ustavna načela. Znači, jasan je član koji govori o tome da za ovakav izbor, ako to nije neko ko je bio izabran na direktnim izborima u parlament, da imate obavezu saglasnosti samih poslanika iz kosovskog parlamenta, znači srpskih poslanika, do toga nije došlo, te stoga, s obzirom da su se srpski poslanici vratili u parlament, vi nemate taj ustavni uslov za ovakav izbor. Ali šta će u stvari da bude na ovim vanrednim izborima, dakle, koji se dešavaju 18. decembra za predsjednike Severne Mitrovice, Zvečana, Zubin Potoka i Leposavića, opština sa srpskom većinom, imamo devetoro kandidata Albanaca i imamo jednog Srbina. Jedini srpski kandidat je Aleksandar Jablanović, predsjednik stranke kosovskih Srba, potvrđen u nominaciji za predsjednika opštine, inače Leposavić. Šta treba se desi sada da srpska lista ipak promeni odluku? Pa mislim da i ovaj samit koji se danas dešava i uopšte neki razgovori koji će se desiti do tog trenutka da mogu biti ta prelomna tačka. Zaista možete ući u nešto što je zaista veća kriza sada kada gledate koje su posljedice povlačenja Srba iz policijskih snaga kosovskih. Znači, bezbednost jeste narušena s jedne strane, vi nemate više taj osjećaj sigurnosti koji ste imali kada vam bezbednost čuva neko koga vi znate, ko je policajac iz srpske zajednice. To su sve pitanja o kojima se svakog dana treba, kojima se treba vraćati svaki dana i nekako pre svega govoriti o bezbednosti porodica, sigurnosti i onda sve ostalo i sve te političke igre koje nekako pokušavaju, čini mi se, da radikalizuju. Znači, mislim da je odluka da se izbori sada održe na ovakav način, da i to nekako pokušaju da se napravi pritisak i da se neke reakcije iznuđene dese koje će pokazati možda manju konstruktivnost Beograda, jer se očigledno na to ide, oni pokušavaju to svim mojim provokacijama da naprave. A što je bio Lajčak juče? Dakle, evo, onako malo gledate vesti, analizirate i kažete, što je došao ovaj čovjek? Jel kažete to? Mislim, ako je njemu posao, a jeste, sve ono što se tiče Briselskog sporazuma, pregovora, njemu je to svakodnevni posao, te stoga mora zaista biti u Beogradu, izuzetno često, kada je teško i kada su neke prelomne odluke se dešavale u Prištini, oni su bili tamo, očigledno su vršili pritisak i Borel i Lajčak prethodno kada je bilo ono pitanje tablica. Znači, Evropska unija je prisutna ovde, želi da pokaže snagu i očigledno, mislim, ne mogu ništa drugo pominjati osim zajednici srpskih opština. Pa jeste, pa dobro, to i predsjednik kaže juče, pričali smo o zajednici srpskih opština. I to je nekako ono što treba se pošalje kao poruka iz Beograda nakon posete Lajčaka Srbije. Ili Lajčaku to jasno? Jeste, naravno. Jeste, jel da? Jeste. Mislim, on to jasno i govori, mislim da nije odstupio ni u jednom trenutku od onoga što je potpisano u Briselskom sporazumu. Njemu je to mandat, njemu je to posao, znači ne možete se kretati van toga. Nije odstupio, mislite, u izjavama. Ni u izjavama, ni u onome što se dešava iza zatvorenih vrata. Dobro, šta vam je druga najvažnija tema? Šta je to u Srbiji što se danas dešava, a što je važno? Nećemo fudbal odmah, molim vas. A zašto nećete? Zato što vam nije važno ili zato što... Mnogo je važno, ali još boli to sve. Boli vas, jel? Pa boli. Šta, koja je utakmica? Je li neka utakmica ili sveukupni rezultat? Pa ne, sveukupni rezultat. Prvo, ali mislim da treba, sada je trenutak da se malo stišaju strasti, da ovo se prenoći
I čini mi se da... Prenoćili smo koliko? Pa nije, nije to jedna noć. Ovo mnogo boli. Što vas boli? Pa što niste srećni što smo otišli na svetsko prvenstvo? Pa srećni smo što smo otišli na svetsko prvenstvo. Stvorili smo utisak jedan u javnosti da... Da ćemo biti prvaci sveta, jel da? Visine gore, znate. Ja gledam moje unuke koji, bukvalno da ne kažem, plaču. Znači, pazite, nije to uopšte... Laka, ovo su traume... koje treba da svi malo ovako kao nacija prepregrmimo i da racionalno sednemo. Mislim da i poruke koje je jedna od zadnjih koja mi se najviše svidjela, da taj Fudbalski savez treba da malo sada se konsoliduje, sedne i da opredeli jednu dugoročniju politiku. A i tu je bilo političkih problema, uoči samog odlaska u Katar. Ali je li imate utisak? To je medijski, to je svetski događaj, to je svetska scena koja je bila jedina prisutna i živa, čak i rat u Ukrajini bio u drugom planu, da budemo pošteni. Znači, tako da, a mi smo bili deo te scene. Zašto mi na terenu, evo nećemo o fudbalu, ali da pričamo o jednoj utakmici, zašto mi na utakmici Srbija-Švajcarska sa tribina branimo Kosovo i ne damo Kosovo? Mi kao da nam je u svemu, ne kao, nego je nama u svemu politika. Dakle, mi smo do te mere politizovani da mi ne možemo ni sport da gledamo pravim. Pa nije Kosovo politika. Kosovo je više od politike, verujte mi. Znači, politika se bavi Kosovom, ali ono je mnogo više i to je taj, što bi rekli, ta dubina ovog problema i ovog korena. Znači, to je sa jednom utakmicom ili nije to samo bila ta utakmica. Pa ne, ali čekajte, utakmica Srbija-Švajcarska. Pa dobro, ona je imala drugu težinu, drugu dimenziju, imala zbog raznih provokacija ranijih, zbog poruka koje su dolazile. Znate, kada vi imate Ibar, ili kad imate Srbe i Albance koji na prostoru Kosova i Metohije gledaju tu utakmicu i kada 101% Albanaca navija za Švajcarsku, a da 101% navija za Srbiju, kad ih pitate zašto navijaju za Švajcarsku, zato što igraju protiv Srbije i hoćemo da pobede Srbiju. Ali ne navijaju tako za Brazil? Naravno da ne navijaju. Mislim, oni, kad ih pitate za ostale utakmice... Pa znamo, zašto je Švajcarska? Zbog njih dvojce je toliko značajno. Pazite, pola Švajcarske je bilo oblepljeno albanskim zastavama. Da ne pričam... Ta utakmica... A zašto? Znate kako kažu Albanci, ja puno prijatelja imam među njima. Njima je Dajko u Jakim i u Švajcarskoj. Oni Švajcarsku doživljavaju, da ne kažem, svojom drugom državom. Kada vi uđete u neke delove Švajcarske, vi ćete shvatiti zašto je to tako. Zato što je to jedna od, ovako što bi rekli, linije, jedan od puteva gde najčešće Albanci sa Kosova odlaze i najčešće se otuda ne vraćaju. Šta ste hteli da kažete? Pa, mislim, mogu da pomenem i Srpski Beč i neka druga mesta, ali više ovde, da, htio sam se vratim i na poruku koja je možda poslata upravo zbog toga što se ovaj samit održava u Tirani, ali Edi Rama je nakon onog navijanja i nekih zaista povećanih strasti rekao da ne treba politizovati, zaista ne treba nacionalizam uvoditi i da ne razume zašto Albanci na taj način nekako politizuju tu utakmicu Srbije i Švajcarske, što možda je dato kako bi se pokazalo da postoji neki razum u regionu, ali kažem i to su isto dobre poruke. Znači, kada iz Albanije dođe poruka da je navijanje za Švajcarsku nešto što ne razume predsjednik Albanije, koliko god da to je razumeo možda pre kada na proteklom prvenstvu imate njegove izjave tada, ali kažem, to su sve stvari koje se nekako menjaju i moramo naučiti da ćemo igrati, možda i na mostu na Ibru će se igrati jednom neka fudbalska utakmica i da na taj način nekako se vrati sport i taj fair play na teren. Je li fair play ovo što je uradio Džaka posle meča? Rekao, njega nije bilo, pa mi niste dali završenu rečenicu, ali nije, zaista nije bilo fair playa ni nakon meča, ni tokom meča neke provokacije, zaista pokazuju da je u stvari svi žele malo pažnje, a bolje da je bila pažnja na kvalitetu fudbala koji je bio dobar stvarno tokom cele utakmice, ako ste gledali. Ali nekako uvek volimo da
da to nekako besmislimo sa nekim drugim kasnijim. Tako da je to očigledno regionalno, nije svojstveno samo... Dobro, nije svojstveno samo i nama, nego je to... Da, ali smo mi na utakmici, dakle, mi smo na utakmici bukvalno vodili rat sa tribina. Dakle, evo ga, to je taj dres o kojem sam ja pričala. Dakle, Jašari, dakle, švajcarski reprezentativac s majicom s prezimenom osnivača terorističke OVK veličao zločin nad našim narodom. On, naravno, kaže da je reč o, da nije o tom Jašariju, nego o futbaleru. To su sve sitne pobede, ali dugoročno to je poraz. Znači, verujte mi, na takav način slati neke poruke i mešati futbal sa time, to je samo poraz. Znači, Švajcarska sigurno... Za koga poraz? Za Švajcarsku? Ako živite u Švajcarskoj, ako gledate to, vam uopšte nije jasno šta taj čovek u tom trenutku šalje i zbog čega vašu reprezentaciju Švajcarske na takav način uvlači u neku politiku. I to sad treba nekako gledati kao njihov poraz, a ne kao pobeda. Što mu to daju Švajcarci? Znači, jednu majicu, pa ko mogu da spreči nekoga da istrči na teren s jednom majicom? Ali... Pa postoje neke kazne. Pa možda će biti kazne, ja se nadam da će biti, mislim, kao što ste imali sada u Beču neko skandiranje, mislim, koje je isto skandalozno, mislim, da je nakon utakmice su izašli naši koji žive tamo i vikali neke stvari koje nisu dopuštene nigde, pa naravno nije i u Beču. Imate, evo, videli ste i ovo sada što ste pokazivali, ovu ustašku zastavu. To su sve stvari, način na koji smo sve nekako skliznuli i to je meni poraz. Znači, ta zastava na tribinama je poraz. Svaka ta neka poruka mržnje je poraz dugoročno i šteti nekoj politici koja će napraviti pomake. Kada se uopšte priča o temama koje su... Nadam se da se i Veljko slaže. Slaže, imam ja tu još nešto da dodam, ako dozvolite. Šta, može, ajde, dok nismo prešli. Evo, vrlo prosto. Znate, ko je Adem Jašari? Ko? Mislim, znamo. Ajde. To je jedan drumski razbojnik kojega su oni pretvorili u jednu, da kažem, instituciju. Bio sam negde 2001. druge godine u taj memorialni centar u Prekazu dole koji su mu napravili, gde sve vode da se poklone maltene čoveku koji je bukvalno terorisao i Srbe i Albance podjednako. Drumski razbojnik koji iz te kuće prelazio na put, znači Mitrovica, Peć, zaustavljao, pljačkao, silovao. Između ostalog, znači čovek kojega nema, da sad ne kažem, nigde u nekoj ozbiljnijoj akciji u kojoj je došao u sukob sa policijskim snagama. Znate na koliko metara od njegove kuće je bila jedna specijalna jedinica smeštena? 400 metara. U fabrici municije, u Srbici je bila specijalna jedinica koja je tu bitisala. Što nije junak krenuo da napadne tu specijalnu jedinicu, nego je išao napad od civile, pljačkao ih, izlazio noću, ali da vam objasnim. Znači, to je ono što Đaka ne zna te vrednosti. Ne zna te vrednosti. On misli zato što je aerodrom nazvan po njemu, zato što je kasarna nazvana po njemu. To govori o tome da smo mi totalno izgubili taj kompas tih vrednosti. Pazite, postojali su pojedinci, znači tamo taj Ramuš Haradinaj sa svim zločinima koje je činio kostur tog, uslovno da kažem, vojnog ili kako da ga nazovem, otpora. Znači, on šalje racionalne poruke danas. On smiruje strasti, on poziva Kurtija, on poziva sve da spuste tenzije. Evo imamo i sad najavu da će Miroslav Lajčak, specijalni zaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine, se sastati danas u Prištini sa premijerom Kosova, sa Aljbinom Kurtijem. To je saopšteno iz vlade Kosova, prenose mediji. Očekuje se da teme njihovog razgovora budu pripreme za sastanak zvaničnika Prištine i Beograda na najvišem nivou i dalje napredak u procesu dijaloga o normalizaciji odnosa. Da, mislim, moglo je da se očekuje da će se sastati. Čim dođe u Srbiju. Pa, da, to su strane koje praktično su potpisnice sporazuma. Ako razgovara sa Beogradom o implementaciji, prirodno je da razgovara i sa onim ko nije implementirao sve. Ako je Evropska unija, ono što treba da bude i posrednici garant
onoga što je potpisano, onda mora da razgovara sa onim ko treba dalje da implementira ono što nije implementirao. Srbija, čini mi se da nema otvorenih pitanja po onome što je, kada je u pitanju dosadašnji tok implementacije Briselskog sporazuma. I to je ta naša prednost. I zato kada nas ponekad izjednače, čini mi se da je to, ajde kažem, uslovno više ono što da ne ispadne da ovi su dobri momci, ovi su loši. Bima faza kad se to uradi. Mislim, ja da podsjetim samo do rezolucije 1244, do Kumanovskog sporazuma. Odnosno, uvek su sve rezolucije UN-a izjednačavale strane u sukobu bili. Znači, nije, čak je OVK, koje su kasnije, posle onog Holbrukovog odlaska, u juni proglasili oslobodilačkom vojskom, jer su promenili strategiju ka cilju koju su zacrtali da aktiviraju šumu u prevodu. Znači, do tada je to bila teroristička organizacija koja je bila u Sjedinjenim Američkim Državama prepoznata kao takva. I ništa se nije desilo drugo nego to su isti ljudi, samo su preko noći postali oslobodilačka vojska, koja jer je Rugova već tada prepoznat kao čovjek sa kojim se ne može doći brzo do krajnjih cilja. Nikada Rugova nije drugačije mislio, da iza njega je to bila Republika Kosovo i on je biran na izborima koji su održani na prostoru Kosova i Metohije. Kad smo mi imali punu vlast, on je biran za predsjednika. I mislim, prosto to su ti aršini gde jednostavno cilj, onda i retoriku, i mere, i poteze, sve to odmah menja i to mogu veliki. Da, ali... A mi mali trpimo. Evo, vidite kako smo od futbala stigli do Kosova. Ovdje je isto ključno ovo što ste pomenuli vezano za Jašarija, da oni koji žive na Kosovu i Srbija... A verujete Džaki kad kaže da uopšte nije na njega, misli? Ne verujem. Ali to zaista jeste ključ da oni koji žive na Kosovu i Srbiji, Albanci vrlo dobro znaju i lik i djelo Adema Jašarija, i da je to u stvari poruka, treba objasniti onima koji su otišli kao mladi da žive u Švajcarsku ili našima koji su otišli u Austriju. Mislite da i Tom Džaki treba objasniti? Pa mislim da da. To su ljudi koji imaju veliki uticaj, znači klinci gledaju njih kao u neke ideole i mogu potpuno pogrešne poruke poslati njima. Svrha fudbala i svakog sporta nije podizanje tenzije i rat, znači upravo sport je i nastao kako bi se neki ratovi sprečili, te stoga tako to i treba i gledati. A to ne deluje tako, verite mi, kad ste na tribinama, deluje na našim nastavnim stranama, jer smo mi u ratu, ako gledate Informer, 100 dana je počeo rat i neke druge medije. Tako da nekako se podižu te tenzije, ne znam zašto, zaista treba gledati kako da se tenzije smire i kako se dođe do nekih konstruktivnih rešenja i zaista kontrolisati. Da, ali u toj kontroli, da se vratimo opet na sport, pogledajte naslovne strane. Dakle, od Pixija, koji je uglavnom na svim naslovnim stranama sa različitim porukama, jer je dugo je trajala ta konferencija za medije i odgovarao je stvarno na mnogo pitanja novinarskih. Evo i Politika piše, nemamo čega da se stidimo, Informer, neki su jedva dočekali neuspeh reprezentacije. Ja dobro pratio, najviše golova smo dali u našoj grupi. Jeste. I kako je rekao Pixi, da je trajalo 60 minuta da traje utakmica, bili bismo prvi u grupi. To nekako treba, to je to strpljenje i mudrost koje treba da iz tog fudbala pređe i u neke druge delove, i u politiku i svugde, i onda će tek da se vide neki rezultat. I kada smo u politici doživeli kontinuitet, evo recimo imamo Vučića koji je na vlasti već 10 godina, sad sa istim koalicijonim partnerom, neki se menjaju, ali to je suštinski kontinuitet jedne politike. I neko će reći, u kontinuitetu jedne politike doživjeli smo mnogo dobrih stvari kada je reč o saradnji sa Evropom, kada je reč o implementaciji nekih dogovora osim tog Briselskog sporazuma, i naravno oni znaju sa kim razgovaraju. A s druge strane, u sportu nemamo kontinuitet. Mi kažemo, ok, oni su izgubili, menjajte. Ovde ne valja se... Našu političku reprezentaciju ne skupljamo po Evropi da igra za najbolje klubove, nego je tražimo ovde. Tako da je to ta razlika. Znači, vi imate pojedince, a i ovde, čini mi se, i u Savezu se mnogi stvari dešavaju, ali to možda
ovo je neka nova tema da vidimo kako to i uopšte u klubovima. Mislim, pa jeste, gledate ali... I zašto... sve ono što se dešava na tribinama, što se dešava u klubovima, sve to nekako odlači od sporta i ima ali više... Ali zašto mi pitamo Pixija? Dakle, ratova nego što možete zamisliti imate jeste, na tribinama. Jeste, ali evo, bolna je tema, kao što ste vi rekli, fudbal. Oni su momci dali maksimum i to se vidjelo na terenu. Ali zašto mi postavljamo pitanje hoće li ostati Pixi? Što mora neko ko ne sviđa nam se rezultat, ajmo menjaj? Zašto imamo uopšte taj mentalitet? Pa dobro, nekada da mislim, treba sad tu imati svest o odgovornosti. Sad nisam siguran da je ovo baš pravo pitanje na kome treba da se prelomi da prvi bude koji govori o odgovornosti, ali mislim da je vrlo dobro i pojasnio sve što su radili tamo. Ti momci koji su bili na terenu dali su svoj maksimum i to se vidjelo. Znači, trčali su, čini mi se, i preko očekivanja i dali zaista dosta golova, ali eto, na taj način. Ali eto, to je fudbal. To je fudbal, da. To je sport. Neko mora pobedi, neko da izgubi, da nose iste majice i na početku i na kraju meča. Mislim da i to isto moraju da nauče, naročito ovi momci koji igraju u Švajcarskoj, jer na taj način unose mnogo nemira, može neko strada zbog njegove majice koju je nosio, a mislim da to niko ne zasluže. A da njemu nije jasno šta je uradio. Da, nije jasno. Znate zašto? Ajde uzmemo 90. godinu. Ajde. Kao neku. Oni koji su rođeni 90. godine, šta oni znaju o tome šta je bilo na Kosovo? I naša deca, i albanska deca. Pa znaju šta su im roditelji ispričali. Pa to, da, to je... Pa o tome pričam. Znači, o roditelji i neki idoli koji su napravljeni iz tih vremena, oni su napravili od Adema Jašarija to što su napravili. I normalno da Džaka, koji ne zna ništa o tome, pazite, ja ću vam reći jednu vrlo ovako, onako možda i prema nama jednu kritičku od... Ajde. Adem Jašarija je likvidiran u jednoj akciji. Nažalost, sa njime je 55 članova te porodice stradalo. Jer su u toj kući koja je u donjem prekazu bila, on nije hteo, iako je pozivan više puta da pusti, da se preda, da pusti civile, on nikoga nije hteo da pusti iz te kući. Ta akcija meni je nešto što je, čini mi se, delom i na našu dušu. Znači, tamo civila puno stradalo, nažalost. Neki su i sa leđa ubijeni, sada ne pričam ja o detaljima istrage koje je bile. Ja sam vodio strane diplomate i novinare narednog dana. Znači, sleto je avion na aerodrom Priština, krenuli smo u autobusima, ja sam ih poveo tamo da bi videli šta se to tamo desilo. Znači, tamo je bilo pa dva skoro autobusa puna. Ljudi koji su došli iz Beograda, koji su videli ono što smo svi mi videli. Znači, u toj akciji je Adem Jašari bio čovek koji nije dozvolio da niko iz te kuće iziđe i bukvalno žrtvovao sve. 55 članova porodice Jašari je tada stradalo. Oni su od toga napravili ono što je njima trebalo u tom trenutku. Ja sam bio, kažem vam, 2001. godine u taj memorialni centar, svratio sam. Iako je to bilo za mene dosta rizično, jer sam bio neko koji je bio i prisutan i koji je na kraju krajeva tog dana u tu mahalu Jašarija, tu nije samo kuća njegova, nego je bilo tu nekoliko još kuća te porodice, poveo strane diplomate i novinare. Znači, tada su uvedene prve sankcije prema jednom broju funkcionera iz Srbije. Za izlazak, zabrana izlaska, ja sam bio na spisku samo zato što sam poveo strane diplomate i novinare. Oni neko identifikuju i mene. Nas 10 je bilo na listi. Znači, pre svih. I to mi javi Siniša Lijepović iz Londona, negdje u 3 ujutro, aj negdje pročitao vest i zove me, kaže, evo da znaš samo to, da prosto prirodno je bilo, jer ja sam trebao da idem 2 dana iza toga, trebao sam da idem u Rim, tamo je bio Rugova već stigao i trebali su neki gradonačelnik Venecije i u stvari planirao da organizuje jedan susret i tadašnji italijanski ambasador je ugovorio taj sastanak. Ja ga zovem, kažem, izvini, ali ja ne mogu, idem jer kažem na sankcijama sam, čoveče, na sankcijama. Znači, tako da hoću da vam kažem kako to sve je izgledalo. Ali, kažem, tužno je, jer je u tome poginulo jedan broj nedužnih civila koji su bili taoci odluke. Inače, 81. godine, na samo kilometar i po,
u zasedi ubijeno 5 policajaca u gornjem prekazu. Znači, prosto, to je kraj. Takav je kraj. To je Drenica u kojoj, čini mi se, još nije ugašen onaj borilački pokret Šabana Poluže. Znači, to je prosto jedan prostor koji tako funkcioniše. Znate, kada vi pričate o prvo selo, pored prekaza, se zove Kraljica, u kojem već 50 i više godina nema srpskog uveta. I da ne pričam o drugim detaljima. Znači, sve očišćeno. Kad uzmete kartu i pogledate kartu Kosova i Metohije sa crkvama, grobljima, vidjet ćete da ta Drenica ima najviše srpskih. I toponima, i crkava, i grobalja. Najgušće je bila naseljena. To je sve očišćeno. Zaključite ovaj razgovor, da ne otvaramo još jednu temu, zato što... To su stvarno, ko je to pratio i 80-ih i 90-ih, zaista na ovakav način može da vidi situaciju. Mislim da je to dobro. Znači, da napravite zaista što objektivniju sliku onoga što je dešavalo, da se to pojasni mladima ovde, da se pojasni i mladima u Prištini, ali očigledno i onima koji su ove napustili i žive negde po belom svetu, igraju futbol ili šta već da rade. Da, i kapiten, to nismo naglasili tokom razgovora. Dakle, reč je o čoveku koji je kapiten švajcarske reprezentacije i tamošnji mediji su rekli da se igra vatrom i to opet. Očigledno, znajući o čemu je reč. Neće naići to nešto na odobravanje u Švajcarskoj. Mislim, oni, ako znate, ta nacija zaista jeste nacija pomirenja i onih koji su posrednici u mnogim procesima mirenja i verujem da će i u medijima tamo biti to predstavljeno kao jedan negativno. Prvi put su reagovali kada je bio dvoglavi orao, sećam se, da. I tu su reagovali vrlo onako jasno. To treba nekako otvoreno, mislim, govoriti. Pominjem stalno Austriju i Beč i ove poruke, oni su prošle godine zabranili Blajburg, znači dešavanje. Tako da to su sve te evropske zemlje i tekako dobro mogu da prepoznaju nešto što šteti interesima, što nas vraća u neka vremena koja su zaista bila i tekako mračna i gdje ne možete naći nijednu svetlu tačku, a konkretno za Blajburg i Ustaše zaista ne možete naći nijednu svetlu tačku. Jel će pričati Edi Rama, šta mislite danas? Jel će pričati Edi Rama i Vučić danas o futbalu? Jel će pričati, s obzirom da se Edi Rama oglasio na Twitteru na temu? Se slažete da je njegova ta izjava? Ako je to ta izjava? Ovo apropo Đake. Pa dakle, ja se slažem, on čovjek kaže da je 100% na istom koloseku na kojem je bio i 2018. kada pričamo o tom dvoglavom orlu. Ali će pričati Vučić i Rama danas o futbolu, što mislite? Pa verujem da hoće. Nekako, svi ti skupovi, koliko god da su neke teške poruke na stolu, uvek imaju i taj drugi element, a ovde nisu neprijatelji. Ako gledate, Otvoreni Balkan je jedna inicijativa koja je dogovorena između ove zemalja i Albanije, i Severne Makedonije, i Srbije. Čije Đaka? Čije Đaka? Danas kad ga pitate, čije? Ako je sudeći nekih pogrešnih poruka. Ne bih ga nekako stavljao u džep niči. Nadam se da i taj mladi momak može negdje da nađe da razgovara sa svojim kolegama futbolerima iz Srbije i da nekako shvati šta je uradio i šta je učinio i da na taj način pokuša pomogne i da se na Kosovo vrati mir, a ne da nešto radikalizuje. Jer je lako radikalizovati, to znate i sami, vi znate koliko je lako. U nekim budućim kvalifikacijama, ako se ovo ne zaustavi, zamislite utakmicu da smo u grupi u kvalifikacijama sa Švajcarskom, primjera radi. Dobro. I sada, zamislite, možda pretpostavite kako bi bio stadion, kako bi izgledao stadion u Švajcarskoj. 90% bi bilo Albanaca na tom. Absolutno. Pazite, što je absurd, što je tužno, koji će doći ne da navijaju za Švajcarsku, nego protiv Srbije. Kod nas ćemo imati isto takođe uzavrale strasti. Znači, a pazite, ti ljudi, kad bi znali dubinu ovoga o čemu mi pričamo i koliko je važno, ne da znaju ko je Adem Jašari samo da ne bi obukao njegovu majicu, nego da te stvari treba da sklone od sporta, jer taj sport je u stvari... Pazite, sjajno su odigrali utakmicu i Đaka i Šaćeri. On pošteni, pa ne, ozbiljno, pa sad... Malo ste sad, posle ove politike se raskravili da možemo... Ne, pa pazite, ali pazite, ja sad pričam futbalski. Da, da.
Ne možemo tu da budemo sad neko ko će imati, zato što su oni Albanci, poreklo s Kosova, da kažem da ne vrede u tom igračkom delu. Ali su vamo, po svim drugim pitanjima, mnogo pali. Znači, to je ono što... Pazite, ja se bavim i dalje porodicom Adema Jašarija. Kao predsjednik komisije za nestala lica, prištinska delegacija nam je dala zahtev, jer oni nisu mogli da identifikuju sve porodice, sve članove porodice, ostalo je nekoliko, i onda smo mi izvadili svu dokumentaciju sa kojoj smo raspolagali. A znate kakva je to dokumentacija? Dokumentacija uređena na jedan način koji su standardi kojima mogu da pozavide svi, gde su eksperti naši sudske medicine, iz obdukcijonih zapisnika i svega. Sve smo im dali. Ljudi, rekli smo, to što se desilo, desilo se, ali mi nismo iskopali rupu i zakopali ih, nego su sahranjeni. Da, pa dobro, i počeli ste ovu temu time što ste rekli ovo ide, može da ide i delimično na našu dušu. Pa dobro, mislim, ja vam kažem, vrlo pošteno, zato što je taj trenutak, znate, ja ne mogu da baš starine od 80, 70, 80 godina ili djeca od 5-6 godina svrstam u teroriste i u ljude koji, pazite, znate šta se desilo nama u Prizrenu? Preko 80% ljudi koji su nestali ili ubijeni, Srbi, su imali preko 70 godina. To su ljudi koji su samo ostali u svojim kućama. Znači, sada gledate, sad stavite to u odnos ove druge razularene rulje koje je uletela i koja je neselektivno, samo zato što su bili Srbi, sve što je našla na putu, počistila, pobila i mi danas... Znači što je u Hrvatskoj, kada gledate ovu, isto, mislim, to su stradali ljudi... Tamo je još i veća razlika. Nalazi smo ljudi od po 100 godina. Pazite, identifikuje se čovjek koji je u trenutku imao 90 i nešto godina, u trenutku kada je ubijen. I preuzemo ih. Ali da ne otvorimo. Ali ovo pitanje nestali kojim se i vi, Veljko, bavite, ono je zaista ključ i negde i nekako pomirenja u toj tuzi koja je zajednička i Srbima i Albancima zbog velikog broja onih koji još uvek nisu identifikovani. Vi ta udruženja, žrtav, možete vidjeti za istim stolom da razgovaraju, jer im je zajednička muka. Tako je. I traže pomoć i od Beograda i od Prištine. Njima zaista nije bitno. Znači, da li im pomoć dođe iz Beograda ili iz Prištine. Njima je bitno da identifikuju svoje članove porodice i da na taj način stave bar tu jednu prvu tačku na to. Mnogo vam hvala na... Kurti, ja samo da mu više jednu rečenicu, izvinjam se. Deo dijaloga u Briselu su i nestala lica. Naravno, pa znamo. Kurti je to blokirao. Blokirao uvijek. Pazite, porodice Albanaca s kojima ja imam kontakte su u nezvere, ne znaju, udaraju u zid. Nemaju ni jedan odgovor. Nemaju ni jedan odgovor. Ništa se ne dešava. Ajde, da se nadamo da će početi nešto se dešava i da će se sve odblokirati. To je jedan od puteva. To je jedan od puteva. Što i kaže Milan. Mnogo vam hvala na gostovanju i na ovoj analizi političkoj uglavnom, a malo smo se dotakli i sporta, ali pričat ćemo da stanemo na loptu, tako je, da.